Uglavnom nosim maske negde na zatvorenom, ali u principu ne bojim se korone. Smatram da ona malo čisti ove organizme koji su, malo ljudi koji su lenji, ne rade, ne kreću se i tako. Recite mi, da li vi nosite masku u zatvorenom? Nosim. Tu je unutra. Bio sam na buvljaku, međutim ne radi ni buvljak, tako da. I onda ne nosim masku sada. Da li poštujete distancu, da li koristite dezinfekciona sredstva? Znate šta, u Beogradu je teško to. Ne možete tamo čovjek do čoveka. Tako da, normalno se živi. Nema problema. Pa mislim da narod malo više treba da poštuje ova pravila ponašanja, znači masku i rukavice obavezno i u javnom prostoru, jer se bakterija dokazano, odnosno virus prenosi i vazduhom. Znači kao vi, lepa ekipa s televizije, nosite maske, nosim nija i mora da nose svi, jer tad pomažemo ovim ljudima koji se trude, vojsci, policiji, lekarima da to zaustave. Toliko. Preporučuje se i poštovanje distance u zatvorenom i na otvorenom prostoru, pa da li se vi pridržavate toga? Pa ja sam biciklista, ko će da mi priđe, kome ću ja da priđem? Ujutru popijem kapu, sam sedim za stolom u bašti i to je sve. To je, evo sad sam najbliži čovjek od jutra. Recite mi, da li koristite dezinfekciono sredstvo, alkohol pre svega? Joj, to moja sestra, ona, imamo 4 litra stalno, uvek, čim jedan ode, novi. Neko ako dođe, mi obrišemo bravo, ako neko koristi toalet, ja uribam veće šolju i tako dalje, razumete? To mora. Korona je opasna. Ja živim na selu i živim i na farmi, dolazim u grad i mora da koristim ta sredstva zaštite zbog zaraza, to je zarazna bolest koja može da se prenosi, treba da zaštitim i sebe i druge na neki način ako možemo da se izborimo sa tim nevidljivim neprijateljem. Nadam se da ćemo da uspemo i da će to ubrzo da nestane, da se vratimo normalnom životu. Evo, vi trenutno ne nosite masku, šta je razlog? Evo, uzeo sam torbu, izašao sam, trenutno sam bio na bankomatu i nisam mogao, a evo je maska, sad je stavljam i idem i to je neka vrsta zaštite sad. Mora da se trudimo. Možda nije baš adekvatna zaštita, nije potpuna sigurno, to je nov soj virusa i nije ni ispitano, te mutacije se stalno dešavaju, bio je svinjski grip, a ptičji grip i tako, dešavaju se neki novi sojevi, ali razmišljajući i mi sami utičemo na to, zbog toga što mi sami menjamo svoju sredinu. Moj stav po pitanju preporuka kriznog štaba je da ako bismo svi poštovali, bar u velikoj meri poštovali te preporuke, da bi se, da kažem, vrlo brzo stavila pod kontrolu epidemija. Međutim, svedok sam svakodnevno da gomile mladih koji se sad, kako kažem, najviše zaražavaju virusom, niti poštuje distancu, niti nosi maske, skupljaju se u kafićima i dalje bez ikakve zaštite i mislim da ukoliko se ne uozbilje pre svega oni i njihovi roditelji da ih instruiraju svakodnevno da to treba da nose i da mora da nose, da će na vrlo loše da vam se piše i da nećemo sigurno uskoro da stavimo pod kontrolu epidemiju. Imate masku, sad je, trenutno ste na otvorenom prostoru, pa recite mi da li koristite i ostale druge mere u prevenciji koronavirusa? No, obavezno masku, naravno, čim ulazim u neki objekat stavljam. Trenutno nema rukavice, inače nosim i rukavice i to je ono što možemo sami da učinimo za sebe, a i za druge. Inače, ovo je sad neko da se ponaša neodgovorno u ovakvoj situaciji kada na sve strane, svugde ima sve više i više korone, stvarno je neodgovorno i prema sebi i prema drugima. Da li u vašem okruženju svi se pridržavaju ovih mera? Pa što se tiče moje porodice, da. Kruga prijatelja, da, i oni, i krug prijatelja. Međutim, kad ste negde u javnom prevozu ili negde ovako u nekoj javnoj ustanovi, onda vidite stvarno snimku stanja, da to nije u potpunosti onako kako bi trebalo da bude. Trenutno nosim u tašnici, a dok je bilo ono prvo, celo vreme sam bio
u sobi mojoj izolaciji. Poštovao sam sve, nisam ono, nedeljom kad smo imali u trgovinu, išao sam propisom sve sa rukavicama, sa maskom. I sad isto, gde piše da mora da se stavi maska, ja ne ulazim dok ne stavim masku. Mora se poštuje. A ovo sad otvoreno ovako, zamagle mi naočare kad stavim masku. I toliko. Da li poštujete distancu? Ma to sad niko i ne gleda još. Ne shvatamo mi to ozbiljno. A ovo nije naivna, kako se kaže, ovaj virus. Vidite u svetu koliko je preko 13,5 miliona zaraženo. To znači da je ovo ozbiljna situacija. Ali šta da radimo? Nemaju još lek, a valjda će ga pronađu.